Sveti Sava, znači i sestre. Sveći gosta ne treba posebno predstavljati. Matija je od početka, od osnivanja ovog centra, neko koji je uvek podržavao Srpski kulturni centar Sveti Sava u Subotici i uvijek bio rado viđen gost. Prošli put kad je Matija bio naš gost, ja sam se nešto spremio kako najaviti Matiju Bečković, ako sam neki mali literarni sastav napisao, možda malo i patetičan, a večeras ću najaviti da je to Matija Bečković. Matija Bečković će se predstaviti svoju najnoviju knjigu Mojih 80, koja je nastala kao one prve knjige gde su portreti 100 ličnosti iz Matijinog života, sada je to 80 ličnosti. Matija, izvolite. Hvala. Oci, braćo i sestre, dame i gospodo, čast mi je što ste me ove godine pozvali da u Svetosavskoj nedelji budem u Subotici, danima Svetoga Save. Zaista je veliko uzbuđenje što vas svaki put vidim u ovakvom broju na ovom već kultnom mestu koji tako opravdava svoje ime i koji ima takvu jednu visinu i ugled već u celoj našoj kulturi. Malo je takvih mesta kao što je Centar Sveti Sava u Subotici. Znate već, ja sam se rodio nedaleko odavde u Senti. Majka mi je iz Kanjiže, mnogi moji su živeli u Subotici. A i prijatelji, neki od mojih najbližih prijatelja, oni su takođe živeli u Senti, Subotici. I ja sam to otkrio tek kasnije. Recimo, kad sam se rodio u Subotici, tada je već Stevan Rajišković išao u osnovnu školu u Senti. Njegovi su roditelji bili učitelji. To mi je ispričao tek kada smo se upoznali. Kad sam prvi put došao u Sentu, već sam imao 50 godina, kad se slavio neki veliki jubilej Senčarske gimnazije. A jedan drugi moj najbliži prijatelj i sabrat, Dušan Radović, on je takođe bio u Subotici. Njegov otac je bio mašinovođa, železničar, pa se tako selio tokom svoga službovanja. A u ovim knjigama, koji su neka vrsta i mojih lirskih memoara, ja sam pokušao da napravim portrete onih ljudi koji su obeležili moj život. Mnogi od njih su oni koje svi znaju, koji predstavljaju neke od najznačajnijih ličnosti naše kulture, a mnogi su opet koje samo ja znam. A svi oni zajedno su obeležili moj život i oni su bili oni koji su ga obogatili i obasjavali svojom dobrotom i svojom plemenitošću. Ali kao što znate, ono što se zapiše, to ostaje. Ali se često velika usmena zaostavština zaboravlja ako ne bude zabeležena. Tako da, kad se setimo nekog pisca, onda se setimo šta su oni govorili i raznih doživlje koje smo imali sa njima, koje se obično niko ne seti da zapiše. A ja sam se trudio da se mnogo toga setim. Prošle godine sam
baš ovde predstavljao 100 mojih portreta, a ove godine sam ja nedavno napunio i 80 godina, pa je tako i imenovana ova knjiga, mojih 80 portreti. Obe knjige su štampane Večernje novosti, a ovde je urednica Jelena Jović koja je i krstila ovu knjigu mojih 80. Tako ja ne, možda sad, pošto sam u centru Sveti Sava, da ja u buduće zovem kuma. Za moto ove knjige ja sam uzeo još onda Zmajeve stihove, sve što vreme dalje hrli, sve se većma prošlost grli, sve se većma moji mrtvi meni čine neumrli. I zaista njih fizički nema, ali nema neke velike razlike što se mene tiče između njih na onom i mene na ovom svetu. Pa ću ja da pokušam da vam ovako, gde se knjiga otvori, pročitam nekoliko tih portreta. Jedan od njih je, recimo, neznani Vlaja iz Glibavca. To je bio odmah po ratu, kad sam ja počeo da pišem. Bio se među posleratnim pesnicima, proslavio i pročuo Vlaja iz Glibavca, koji je govorio isključivo u stihovima, najčešće putnicima po vozovima. Njegov najčuveniji stih je bio Kuca pile u gvozdene vile. Taj stih je služio za sprdnju, kao primer stihoklepstva. Ali baš taj stih sam najčešće citirao i zamišljao pile kako nasrće na gvozdene vile. Čak mi se činilo da čujem taj zvuk, kako pile kljucne u vile, kljun mu se zavrne, a ono se zatektura i prevrne. Ali ne odustaje. Čim se iskobelja, zaleće se s novim elanom, a što jače kljucne, dalje za prašina. Isto sam taj stih češće citirao, sve manje sam znao je li to pile ili pesnik. Jesu li to vile ili prazan papir? Je li to Vlaja ili sam to ja? Njegoš. Najbolje pisao Njegoš, ali imao je i čime. I dosta je napisao, a imao je i na čemu. Ispleo je gorski vijenac, a imao je od čega. Ovenčao je heroje, a imao i koje. I njihova besmrtna dela. Mudro je govorio, a imao i kome. Proputovao je svet, a imao i u čemu. Sretao se s ljudima, a imao i s kim. Viđao je krunisane glave, a imao i koje. Dosta je čitao i naučio, a imao i kade. Ivo Andrić. Već je bio poodmaklim godinama kad su ga posetila dva agenta sa porukom da je krajnje vreme
da se upiše u komunističku partiju. Ja sam se čudio da se toga niste i ranije setili. Rekao je, potpisujući pristupnicu, redovno je plaćao članarinu, nije izostao ni sa jednog sastanka, ali nikad nije progovorio ni jednu reč. A zato su ga izvali. Meša Selimović. Dok je ležao na samrtnoj postelji, da bi ga nečim obradovao i malo podigao, pročitao sam mu šta je o njemu napisao jedan čuveni profesor književnosti. Bog je slomio kalup kad je stvorio tog jedinca pisanog slova koji tako zna sve tajne jezika da mu svi budući vekovi neće potrošiti slavu. Kad dočitah, on jeknu. Taj ne zna vrednost reči. Branko Ćopić. Pazi. Ovde ubijaju ljude. Kaže mi Branko Ćopić na kraju Knez Mihajlove ulice na ulazu u Kalimegdan. Ti gledaš levo, a tramvaj te udariš desna. Ti gledaš desna, a tramvaj te udariš leva. Ti stojiš u sredini, a udare te oba. Već su ovde smakli četvoricu. Juče su jednog starca koji je skočio s mosta živa izvukli iz Dunava. Oni više ne daju ljudima da se ubijaju sami. Mihajlo Lalić. U pretrpanom kolašinskom zatvoru sa još jednim služnjem peo sam se na tavan da kroz izbijen čvor gledam šta se napolju zbiva. Bio je tmušni kišni dan kad se ozgor od sinjajevine kroz pramenje tame, magle i oblaka iznenada probi jedan zrak sunca i pade pravo na jednog od trojice što su stajali na trgu i nešto razgovarali. Ono je Vuk Bećković, reče moj sapatnik. I to je jedini put kad sam video tvoga oca, reče mi Mihajlo Lalić posle decenija poznanstva. I kao da se tog trena ona isti zrak sunca sa neke nove sinjajevine posle toliko godina tmušnih i kišnih dana ponovo probi kroz pramenje tame, magle i oblake, ali one između nas i pade pravo na Mihajla Lalića i osvetli ga u mojoj duši. Patrijarh Pavle, Patrijarh Pavle se često sećao šta je njemu ispričao jedan Srbin dok je bio Raško-Prizrenski episkop.
U vreme turskog zuluma sastali su se onamošnji Srbi i dogovarali šta da čine. Ovo se više ne može podnositi. Dogorelo je do nokata. Hajde da se potrušimo i danemo dušu. A jedan reče, hajde da još malo pričekamo. Ne prođe dugo, a dođe 1912. Godina i srpska vojska uđe u Prištinu. Opet se sastadoše oni isti ljudi, pa će jedan reći, au, braćo, da ono učinje smo, propade nam onolika patnja, a tek nama. Još jedno o našem patrijarhu. Velika je nevolja u manastiru za monaha koji pere sudove, naročito u mrsne dane, ako se hrana ostavlja u tanjiru. Ja sam kao iskušenik pojao svaku mrvicu i suvom koricom hleba omazao svaku kap za ostalom u ivicama, dok se tanjir uglanca i usviti da može ići pravo u vitrinu. Kad je to primetio iguman, pohvalio me pred svima i rekao, kad bi svi kao otac Pavle ostavljali čist tanjir, lako bismo održavali suđe, a trpezarac bi počinuo. A kad sam ja to čuo, još više sam zapeo. Evo još jedna o istom. Iz Pećke patrijaršije s dve sestre monahinje krenuo sam u manastir Dević da se Bogu pomolim. Već smo dobro poodmakli, vozeći pouzbrdno, kad su nas na povijarcu iza jedne okuke zaustavili naoružani ljudi. Kako me ugledaše, tako klikruše, vidi, vidi, ko nam je došao. Ti si onaj najgoriji od svih, što stalno ponavlja, budimo ljudi, a misli da mi ne znamo šta s tim hoće da kaže. A gde si se to zaputio? Krenuo sam u manastir Dević da se Bogu pomolim. Prvo ćeš da svratiš ovde na jednu jamu gde su Srbi bacali Albance da održiš opelo. Nisam krenuo da držim opelo, nigde su Srbi bacali Albance, nigde su Albanci bacali Srbe, nego sam krenuo u manastir Dević, ako može da se Bogu pomoli. Oni se odmakoše da se sašaptavaju i nekom telefoniraju. Ja sam spreman. To potraja, počeo da se smrkava, a podocno smo i krenuli. Nazad se onaj glavni okrenu i obrecnu, cikter, mrš. Mi nastavismo svojim putem, a ja pomislih, znaju oni da bih im ja bio teži mrtav nego živ. Majka, je li još živa ona vaša sestra kod koje ste odlazili svake nedelje? Pitam,
patrijarha Pavla. Umrla je odavno. Ali to mi nije sestra, nego sestra od tetke. A tetka mi je majka, koja me podigla od kolevke, kad se preudala ona što me rodila. I sad ja mislim, kad promenim svetom, da ću prvo videti tetku, koje sam se najviše uželeo. A za ostale u carstvu nebeskome ima vremena da se vidimo i porazgovorimo od Avrama i Isaka do četvorodnevnog Lazara, moje krsne slave. Vidjet ću i Svetog Savu, i cara Kosovskoga, i druge svete iz roda našega, koji su odbranili obraz Božji. Vidjet ću i majku, ako Bog da, i ako me pozna. Amfilohije. Onaj bistri dečak iz Donje Morače, što je prodavao žukve Petrovače da se domogne knjige i obuće i u pustinju pobegne od kuće i u vreme jagme, označke i prnje svoje golo telo obuče u trnje i kupi čivija po najskupljoj ceni, da Hrista na krstu bar malo odmeni. Ali čim se krsnim znakom znamenovo, nema toga koga nije kamenovo. I to kamenje postamo imanje, svaki kamen njemu, jedan Hristu manje. I sad, one ruke od žukava grube, gologlavi starci prilaze da ljube, a širom Hristove cele vasione, sem izvan neba, crne zemlje one. Nigde ne dođe da zvona ne zvone. Kralj Petar II. Najbolji čovek na svetu bio je kralj Petar II. Samo kad položi dlanove na kolena, skloni mu se s očiju da ga to prođe, kaže njegov pratilac kapetan Lazarević. Dok je bio u Njujorku, svake nedelje u 5 sati odlazio je u Waldorf Astoriju na čaj s krunisanim glavama koje su se tu zatekle onih poratnih godina. Jednog popodneva na povratku s čajanke uz njujorške klisure izbili smo na pusto parkiralište na čijem je ivičnjaku sedeo emigrant Joksim Smolović, pošten čovjek, a već propao. Propio se i pomeo lutajući po belom svetu, s verom u Boga, kralja i otadžbinu. Čim nas je umotrio, počeo da zakukava. Ko ti je taj probisvet? Uvek
nađeš nekoga da te pljačka i da ga vučeš na plećima, dobri moj kapetane Lazareviću, da mu dam kakav znak, učinio bih gore, pa ćuteći tonem u živi katranju, a Joksim stade pred njegovo veličanstvo. What's your name? Kako ti ime? Pita on svoga kralja. Ajde reci, koliko si mu uzeo? Meni obrazi već prodimili. Kralju se spokoj sa lica ne pomera, bio je to najbolji čovjek na svetu, samo kad položi dlanove na kolena, skloni mu se s očiju dok ga to prođe. Maši se džepa i pruži mu 20 dolara. Ti si meni odnekud poznat. Kao da sam te negde i ranije gledao. Who are you? Ko si ti? Potroši Joksim i drugo pitanje koje su i njemu najčešće postavljali, a to je jedino i znao od engleskog jezika. Kralj na to smirenim glasom i čisto srpski odgovorio. Idi u Waldorf Astoriju i pitaj je li tamo Petar II. Karađorđević, kralj Srba, Hrvata i Slovenaca, sin i unuk kraljev i čukun unuk voždov. Pa ako je on tamo, ja više ne znam ko sam. Prestolonaslednik Aleksandar, što se mene tiče, neka govori kako hoće. Da se ne daj Bože rodio gluvo nem, voleo bi ga još više. Ali zbog dušmana ne bi marilo da nauči srpski. Ali on baš zbog njih neće. On je Karađorđević, ona je koji je, ono je što je, znao ne znao, učio ne učio. Da se trudi, da se svidi i ugodi, on neće. A ja znam da on zna srpski, bolje od svih, ali krije. Zna se i zašto, da svak pokaže ko je i šta je. Dušan Radović me uči i savjetuje da napišem nešto onako. Treba da napišeš nešto onako, znaš ono, ono tvoje, ono onako, znaš ono, onako nekako, kako ti umeš, to bi bilo ono, baš ono, onako. Napiši ono onako, ono kao ono, ništa se mora, sećaš onoga kad se ono onomad, onako i onoliko. Onako ono, prosto ono, ništa sem ono, nikako sem onako ono, tvoje,
nešto onako zgodno nekako. Kako ne znaš, to je bar lako. Samo počni. Onako isprsta vezi. Kiti onako, ni ovako, ni onako kako može svako, nego onako kako ne ume niko. Ili neko ume, ali ja ne znam ko. Onako, nikako drugčije. Sve onako, kako ti se ono kazuje, to bi bilo onako nekako. Ako ti nije jasno, ne vredi govoriti. Vasko Popa. Hajka na Srbe nije zaobišla ni Vaska Popu, ni njegove pesme o hromom vuku i vučjem pastiru, kao opasne i dvosmislene tajne poruke srpstva i srpskog nacionalizma. Uvređenog i uplašenog tešio sam pesnika i branio njegove nedužne stihove. On je ćutao i uzdisao. Na kraju mu ponudih najsigurniji izlaz. Kakav si ti srpski nacionalista kad nisi ni Srbin? On stade ispred mene kod knjižare Gece Kon na početku Knez Mihajlove ulice i gledajući me pravo u oči, bez posrtanja u glasu, reče: ja sam Srbin i srpski pesnik. Još jedna o Vasku Popi. U Hilandaru pitam za Arsenija, monaha u suroj rizi, koga pamtim još od prvog dolaska. Kažu da je uzeo zavet molčanja i da već poodavno nikoga ne viđa i ni s kim ne razgovara. Kad je njegov narod najviše govorio, a najmanje znao šta priča, on se odlučio da ćuti. Ali možda će tebe primiti, samo treba da ga pitam. Uskoro u velikoj molčalnici, posle nemog zagrljaja i podužeg ćutanja, Arsenije progovorio: je li umro Vasko Popa? Pognu glavu umjesto odgovora, a tišina opkoli njegove reči. On zaustavi brojanice i tako navesti da je vreme rastanku. Kao da se iz jednog života vraćam u drugi, jedva čekam da objavi šta sam čuo i kao da sam ga na onom svetu zatekao zdrava i živa, dovikujem u nebesa: raduj se, Vasko Popa. Milovan Đilas. Pitao sam Milovana Đilasa da li mu se iko ikad suprotstavio u vreme dok je vedrio i oblačio. Jeste jedan, odmah se setio. Zove se Boško Đuričković. Sadašnji general i narodni heroj. U ratu je komandovao jedinicom koja je njegovom krivicom nešto zabrljala, pa sam ga pred vojskom smenio i ražalovao.
počupao sam mu epolete s ramena, ordenje s grudi, petokraku s kape, sve to bacio na zemlju i izdrljao cokulama. Padajući u vatru, naredih, daj pušku. Sve što si mi uzeo, ti si mi dao. Pa kako si davo, možeš i da uzimaš. A pušku sam uzeo sam. I možeš je uzeti samo preko mene mrtva. I ja videh da je spreman na sve. I napravih se da mu je nisam ni tražio. Nikola Tesla uz sebe se vinuo nebu pod oblake i nije mogao da se zaustavi. Niti je imao gde da pristane. Sve žedni visina koje su mu davale snagu, odlazio je iz svog vremena u bezvremlje i svemirje. Podstanar svemira sa mozgom u plamenu sve više se brinuo za svoje zemaljsko poreklo i nijotkud odaslao posljednju želju. Ne zaboravite me u mom narodu. Milutin Milanković iz Gaja poslao je svoj um u najvišu dalj da mu iz svih vasiona šalju kosmičke zagonetke da ih on na zemlji u maloj sobi kapetana Mišinog zdanja grafitnom olovkom u svesi kockicama na miru rešava. U sobi u kojoj je bdeo, s olovkom ruci doneli su mu da nešto potpiše. On je gledao belo. Podsjećali su ga da je to ono što je san tražio, ali on i dalje gledao belo kao da je na sedmom nebu. Dok su mu reč po reč ponavljali sve što i sam znao, klimao je glavom držeći olovku na mestu za potpis. Ali pre nego što je potpisao, podigao je glavu i upitao: izvinite, kako se ja zovem? Bio je na onom svetu, a zaboravljen na ovom, kad su kosmičke letilice sa najnovijim izumima prošestarile svemirom. Ali sve što su sprave premerile, izračunale, bilo je već odavno izračunato i zapisano njegovom rukom, grafitnom olovkom, u svesci s kockicama, u sobi kapetan Mišinog zdanja. Ko hoće da mu ime pamte drugi, mora ga zaboraviti sam. Ko teži slavi na nebu, treba da je prezre na zemlji. Petar Lubarda je bio kreda koja je slikala i sa svakom slikom se trošila i smanjivala. Na slikama se vidjelo koliko ga je bilo, a na kredi koliko ga je preostalo. Slike su od njega otpadale. Kao da je kao da nije slikao, nego zavarivao koštanom srži i krvnom plazmom. Odelo po meri
bivalo mu je sve komotnije, dugme na košulji je zakopčavao sve dalje od vrata, noge su mu se smanjivale, a cipele rasle. Kad se kreda istrošila, rodio se ponovo na svojim platnima kao večni plamen. Dobrića Ćosić. U posljednje dane svoga života glasom sa onoga sveta pozvao me da dođe kod njega. Mislio sam zove da se oprostimo i odem u zakazano vreme da čujem njegovu posljednju reč. Umjesto u postelji čekao me na nogama. U kući su gorela sva svetla, a sto pripremljen za večeru. Kad za tren ostado smo nasamo, on se nagnu i šapnu. Zapamti, kad izgubiš muškost, nisi više ni čovjek, ni pisac, ni Srbin. To ti je moja posljednja reč. Branislav Petrović. Kad se sve svrši i odajem u tminu, nek se zna da nisam imao otadžbinu. I nisam imao jezika ni roda, ni svoje zemlje, ni svoga naroda. Kad napustim ovu dolinu očaja, nek se zna da nisam imao zavičaja. A što je pričala tamo neka žena da mi je mati, a rod deca njena, kad dođe na red i posljednja želja, nek se zna da nisam imao roditelja. A kada stignem Bogu na istinu da s njim izvedem račun na čistinu, nek se zna šta sam i pre smrti znao. Nisam se rađao, niti umirao. Još jedna našeg Branu Petrovića. Svi traže pametnog čovjeka koji bi spasio Srbiju. A ja takvog čovjeka znam. Ali kome ga god pomenem, kaže da veće budale od njega nema. Kako onda spasiti takav narod? Reći ću ti njegovo ime i pitaj prvoga koga srete šta misli o njemu, ako ne kaže da je to avetna avetinja, nek mi kuća osvane na CNN-u. Kako sam zaključio da je to najpametniji Srbin? Po tome što krije svoju pamet. Zamisli to lukavstvo uma biti najpametniji i najdarovitiji, a da niko na tebe ne posumnja. Nikad se ne odati i provesti život kao budala. Taj bi nas spasio, ali ne vredi kad svi misle da je idiot. Da se odao, ne bi pretekao. Bata Mihajlović, samo ga je jedno majka pomilovala, mislila je da spava. Pavle Ivić. Dobio sam raskošnu knjigu nepoznatoga autora, štampanu na najboljem papiru u kožnom povezu sa zlatotiskom. U nadi da ću već na prvim redovima videti Ne mogu napisano zajedno i Bismo ispisano odvojeno, pa da dalje ne čitam. Ali grešaka nije bilo, sve je bilo pismeno, tečno i logično. Jedino me zbunjivalo što je autor dokazivao pozivajući se na domaće i strane izvore da su svi jezici
nastali od srpskog jezika i svi narodi od srpskog naroda. Telefonirao sam Pavlu Iviću da ga pitam zna li on za tu knjigu i za tog autora. Znao je oboje. I ispod glasa ne žureći odgovorio. Njemu se kao Srbinu i patrioti ne može ništa zameriti. Njegove želje zaslužuju poštovanje, a njegovi snovi najveće divljenje. Ali sa naukom to nema nikakve veze. Karađorđevići i Obrenovići. Pitao sam princa Đorđa, koja je dinastija bolja, Karađorđevići ili Obrenovići? Obrenovići su slavna dinastija, koja je dala velike državnike, vojskovođe i diplomate, čak i ljubavnike. Bila je mrtva trga. Nije se znalo ko je bolji. Ali presudio je Njegoš kad je Gorski vijenac posvetio Karađorđevu. Gorski vijenac je postao Biblija srpskog naroda i ta diskusija je završena. Kralj Aleksandar. Pričao mi je Mladen Leskovac kako je kralj Aleksandar po oslobođenju obilazio bogate Srbe u Vojvodini koji su pomagali srpsku vojsku u velikom ratu. Kod jednog je prekonačio, a kad je otišao, porodica nije raspremala krevet u kojem je prespavao. Okupljali su se danima oko onog udubljenja koje je na jastuku ostavila njegova glava. Još jedno Ivi Andriću. Za njegovog života izlazio je feljton u nastavcima sa faksimilima iz crkvenih i matičnih knjiga u kojima su navođeni različiti datumi i mesta njegovog rođenja. Upitao sam ga u prosvetinoj knjižari na Terazijama što ne telefonira toj redakciji kad je i gde je rođen, da se više ne muče i ne nagađaju. A što, reče on ispod glasa, neka neko na tome doktorira. Goethe i Hanke. Goethe, najveći među Nemcima, napisao je da nigde u poeziji sveta nije naišao da zvezde razgovaraju osim u srpskom pesništvu i da narod koji ima takvu poeziju zaslužuje bolju istorijsku sudbinu. Kad je dva veka kasnije isfinjeni sin nemačkog jezika, Peter Hanke, ponovio to isto, samo tiše. Uzeli su mu Goetheovu nagradu, kamenovali ga u Nemačkoj i po celom svetu, čak i u Srbiji. Jer
Беше зашло сунце, духа и поезије. Гете и Тесла. Тесла наводи Гетеову реч да је српски народни еп раван грчком и римском епу. И Тесла се пита, шта ли би Гете тек мислио о том епу да је био Србин, као ја? Bertranda Rasela, portret Branislava Petronijevića. Evo kako je Rasel opisao našeg najvećeg filozofa Branislava Petronijevića. Jedini jezik koji smo govorili obojica bio je nemački. To je izazivalo podozrenje ljudi odmah po velikom ratu u kojem su Srbi izveli svoje herojsko povlačenje. Upita ga, je li on učestvovao u tom podvigu? Da, ali broj tačaka u prostoru je ograničen. Da li ste išli pešice? Da, ali način da se taj broj izračuna... Da li ste imali konja? Da, ali sam pao, a taj broj mora biti primaran. Nisam od njega mogao ništa više izvući o nečem tako trivialnom kao što je bio veliki rat. Milorad Ekmečić. Čim se zaratilo, uhapšen je najslavniji profesor istorije Sarajevskog univerziteta. Ispitivao ga je čuveni Ćelo. Imao sam sreće, kaže Ekmečić. Ćelo je tog dana nosio patike. Kad bi obuo cokule, nije bilo preživelih. Mitar Pešikan. Ispitujući narodne govore u bezvodnoj Katunskoj nahiji i letnjoj smlati Mozgovici, svratio je u kuću na samku i zamolio za čašu vode. Nemamo, reče žena, izdaleka donosimo. Produžio je niz kamenjar, a u dolici iza stoga sena čekala ga je ona ista žena sa čašom mleka. Samo nemoj da me odaš. Desanka Maksimović. Čim je objavljeno da će za života podići spomenik, počele su da stižu pisma od neke poznanice koja je nju optuživala što je dopustila da joj podižu spomenik, a ta žena nema od čega da živi. Idući ka Valjevu, pesnikinja mi je poverila. Ako ta žena bude u sali, ja ću ti je pokazati. A ti nađi nekog krupnog čoveka da sedne ispred nje. Ja ne mogu izdržati njen pogled.
Naš, da, ajmo sad, pošto je ovde sad to blizu, predavanje. U gradu K 1948. godine održano je predavanje razlika između naše i sovjetske demokratije. Prisustvo je bilo obavezno. Pre nego što je počeo, govornik je pogladio brkove, prošeto salom uzduž i popreko, gledao se na čizmama, nakašljao i rekao, biću kratak. Razlika između naše i sovjetske demokratije je u tome što je naša demokratija cmok, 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 a sovjetska pi, pi, pi. Pre nego što je oglašeno da je predavanje završeno, voditelj je dodao da je predavač spreman da odgovara na pitanja ako nekome nešto nije jasno. Ali takvih nije bilo. Mihiz i Đilas. Naš doživotni vođa i učitelj, akademik svih akademija, nije u životu pročitao ni jednu knjigu, kaže Borislav Mihajlović Mihiz. Uvek ga slikaju kako prti neku debelu enciklopediju, otvorenu na 2680 i nekoj strani. Bajagi je pročitao dotle, jedva čeka da se završi slikanje, pa da na miru nastavi da čita dalje. Nemojte Mihize, kaže Đilas. Pročitao je. Nije pročitao ni one o njemu. Jeste, kako nije. Koju je pročitao? Moju. Hoćete li da vam ja kažem koju? Recite. Legenda o Njegošu. Tačno. I vi ste mu je dali. Jesam. I napisali ste posvetu. Razume se. I to nije bila obična posveta, nego ste ispisali sve one bele stranice na početku knjige. Biće da je tako bilo. Hoćete li mi dopustiti da vam kažem šta ste napisali? Izvolite. Dragi druže Tito, poklanjam ti ovu brošuru u kojoj pokušavam da sa pozicija naše marksističke naučne misli obračunam s nekim idealističkim nazadnim shvatanjem ostataka građanske klase. U nadi da ćeš i pored zauzetosti u rešavanju najvažnijih pitanja naše unutrašnje i spoljne politike naći vremena da baciš pogled na ovaj moj skromni rad, tvoj, taj, taj. Manje, više, to je to. I on se nije javljao. Nije. I prolazile su nedelje. Mislim, 5-6. A onda je bila neka sedica, jes? A kad se završila, ostali ste vas nekolicina da sve prodiskutujete. Takav je bio običaj. I on vam nije ništa rekao. Nije. I vi niste izdržali, nego ste ga pitali da li je pročitao vašu knjigu. Jesam. On je rekao da je pročitao. I začutao. Tačno tako. I vi opet niste izdržali, nego ste ga pitali da li mu se sviđa. Jesam. I on je rekao, sviđa mi se. I vi ste poverovali i da je pročitao i da mu se sviđa. To je istina. Čestitam, Mihize, u velikoj ste formi. A ja, koji sam ovo slušao, divio sam se obojice.
Evo Dušan Radović opet. Ne možeš samo ti oca, kaže mi Dušan Radović. Moj otac Uglješa bio veliki čovek. Rođen za najveće podvige. Da su mu zadali da ode u Berlin i ubije Hitlera. On bi našao načina da ga nađe i da ga ubije. Ali od njega su tražili bedne usluge. Da kao mašinovođa na međunarodnim linijama motri na sumnjive tipove. To je bilo ispod njegove časti. Slušam ga i mislim kako je očevu sudbinu ponovio i Dušan Radović. Reče mi jedan čovjek, student je iz Beograda doneo u zavičaj knjigu, reče mi jedan čovjek, i za vreme raspusta počeo naglas da čita u svojoj kući. Tiše, reče majka, prolaze ljudi, neka prolaze, to su pesme, zatvori prozor, čuće neko, neka čuju, piše u knjizi. Nek piše, može neko naići. Neka naiđe, nek čuje. Ne mora da se čuje iz ove kuće. Bolje vidi da ko ne ide. Knjiga je štampana. Nije štampana tebi. Sve druge si pročitao, samo ta ti je falja. Vidi ima li koga pod postrevu. Kupio se u knjižari. Mora da nije bilo drugih. Kupuju i drugi, drugo su drugi. Nisam je ja napisao, važno je ko čita. Sutra nešto da budeš, što da se nađe kod tebe? Umro je onaj što je ubijao. Ako je umro, nije umro tebi. Kapa. Skidam ti kapu koja se ne skida, skini ti tvoju da vidim šta piše na njoj. Šta je ovo kumim te kapom, kaka je ovo vrtikapa i srzikapa? Zar se s njom ugrob, zar pod njom da te leleče? Stani malo, ne skači u zaključke, imam ja i druge. Evo svih slova, azbuke i abecede. I polumesec, i šahovnica, i petokraka, i svastika, i 4S, i kokarda, i Levis, i Coca-Cola. Ali nije lako potrefiti kad će ko naići i koju da stavim na glavu. Nikad je sirotinja jedno slovo ponavljala 4 puta, a sad se napredovalo. Niko ne živi od jednog slova. Na svakoj kući su svi barjaci. Svak je okrenut na svaku stranu ko da ima 16 glava i govori po 6 jezika kao nekad austrijska vojska. Momo Kapor bio je s majkom u šeti kad je počelo bombardovanje godine 1941. Nasred glavne ulice u Sarajevu pružila se po njemu i poklopila ga kao kvočka pile. Poginula je, a sin je odmah znao da je ostao živ, da bi joj se odužio. Ceo vek slavio je život zbog nje. Slušajući kako pile klikće, Hercegovci su govorili blago njoj i mrtvoj. Rajko Petrov Novu. Boga mi sam dobar kome vaspitavao i plemenit sam kome podizao.
dobro sam se držao, kome sam slušao i porastan sam gde sam porastao. Dosta nauči kome je učio, dobro sam prošao kome je sudio. Malo sam učen kome je mučio, nije čudo kad bih promirotočio. Terazije, niko nikad nigde nije udahnuo i koraknuo slobodnije nego u Beogradu, kad Balkanskom izbije na Terazije. Bele vode, bela reka, beli potok, belo brdo, beli golub, belo jagnje, beli orao, beli dvor, beli bog, beli grad, što se beli među gradovima kao beli anđeo među anđelima. Sima Milutinović Sarajlija kod Getea u Vajmaru. Pošto je na Orlovom brdu u Budimu, o sunčevom rođaju, okrunjen za najvećeg srpskog pesnika jelovim vencem sa pšeničnim kvasom, Sima Milutinović Sarajlija pritegao je utage od jelenske kože i na svoju ruku zaždio u Vajmar, pravo Geteo, noseći mu srpsku Ilijadu, nazvanu Serbijanka, u kojoj je nanizanim davorijama onebesao prvo vostanje Srbije i njen sažik, gde i sam bojevao kao radovoljac sa sabljom u ruci i mastionicom na grudima. Vuko kod Gete već je bio sreo jednonogoga Vuka, čim je doklecao u Germaniju. Čak se s njim i rukovao, čim je uvažio Srbe sve i svuda, koliko je njihov jezik. I sad mu se cvil remenja Vukove štule mešao sa škripom utega od jelenske kože koje je nosio prosuti Sima, pa je prelistavajući još vruću Srbijadu pogledivao na pšenična slovca jelove uskličnike koje je pesnik iz kose i obuće ostavljao za sobom po Vajmarskom dvoru i na kraju Gete napisao. Bezazlen je i čestit njegov narod, kao i on sam. A taj bezazlen i čestit narod bili su Srbi, koji su sebe naložili na vatru, ustajući protiv najveće sile na svetu. A to im nije bio prvi put, a ni poslednji. O Valjevo, mesto moje drago. O Valjevo, mesto moje drago, mog života neocenu blago. Ko siroče, došao sam mamo, kad i zašto to ja i ti znamo. Došao sam suđenoga dana, dozvala me zemlja obećana. U gradu za koji nisam znao da postoji, čekali su me zlatni dani moji. U njemu sam se i sa sobom sreo, smisao i cilj života nazreo. Jer ne može se sakriti ni grad bilo koji, ako pet gora oko njega stoji. Do Lajkovca sam stigao uskom prugom, sa sunčevim bom pratnjom jedinim sadrugom, a od Lajkovca onim slepim krakom što vodi do Belog rada za oblakom, čija je kapija kod zadnje stanice gde ovog sveta prestaju granice. Građen ni nalik na grad bilo koji, najsličniji onom koji ne postoji. Do koga nema puta, ni broda, ni vode, a prema kome svi putevi vode,
Jer ne može se sakriti ni grad, bilo koji, ako pet gore oko njega stoji. Ne znam da li sam bio na ulici ili na nekoj Šagalovoj slici. Je li san košmarni ili java tvrda ili se Baljevo valja iza brda. Kada na teske pazarnog dana blagodat izruči zemlja osveštena. Ava Justin, apostolskog lika, kroz taj metež ode kod svog islednika. A kad šmugnu šišmiš kroz šuškor od šljiva, prvi put pomislih, Srbija je živa. Jer ne može se sakriti ni grad, bilo koji, ako pet gora oko njega stoji. Kroz mnoga mesta morao sam proći, ali pre Valjeva ne ima gde doći. Da dođoh nije niko primetio ko da sam u njem od uvek i bio. Niti me ko pita kada si došao, ni čiji si, ko si, ni što si tu stao. Čega god se sećah iz svoga života, sve me bolelo osim ta dobrota. Jer ne može se sakriti ni grad, bilo koji ako pet gora oko njega stoji. U tom gradu je već sve bilo moje, a još se nismo ni sreli nas dvoje. Nic sam čuo ime Vera Pavladoljska, ni da je Valjevo dvojnik Pjatigorska, ni da je Polen sačuvao alku za koju je Noe privezao barku, ni da je sudbinom sve predodređeno, ni da je suđeno, kako je rečeno. Jer ne može se sakriti ni grad, bilo koji ako pet gora oko njega stoji. Polen i Maljen, Medvednik, Jablanik i Suobor s kamenjen, nesalomi vojnik. Vrh im se dotiče nebeskog beskraja, a podnožje seže sve do Himalaja. Da oko Valjeva ko ratnici sveti stoje najdublje stene na planeti. Na nebo otišle, na zemlji ostale, da bi Valjevo u krilu čuvale i celom svetu okrenule leđa da ga odbrane od mržnji i međa. Jer ne može se sakriti ni grad, bilo koji, ako pet gora oko njega stoji. Kad je praokean nebo razorilo, veliko Valje je sa dna izronilo, Valjevsko Valje blistane sustaje i izbrizgava sve nove blistaje. Nove Matije, Ljube, Nikolaje i luč užiže u sve galaksije da se novo otvori i tka bez zastanka muški kao mišić, ženski ko desanka. A ja živim da ima ko da te se seća, zvezdo nesmenjiva i nezalazeća. Jer ne može se sakriti ni grad bilo koji, ako pet gora oko njega stoje. Lazar, pošto je ustao iz groba, četvorodnevni Lazar nasmešio se samo jednom, kad je ugledao nekoga nesretnika kako krade nekakvu grnčariju. Vaskrsnik se nasmešio i rekao, gle, prah krade prah. A koliko će se kad tad smejati kosovski car Lazar? Kad posle svih vekova ustane iz groba i ugleda ne nekog nesretnika kako krade nekakvu grčariju, nego hiljade razbojnika
koji kradu Gračanicu, Visoke Dečane, Pećku Patrijaršiju, Bogorodicu Ljevišku, Devič, Sokolicu, Kosovo Polje, Žilu Kucavicu, a ne znaju da je ključ od Kosova Lazar odneo i sakrio na nebu. Kad je Sveti Sava išao po zemlji, još pre svoga rođenja, dok se zvao Rastko, kao što ide i sada, samo ga ne vidimo, a možda je to bilo i docije. Krenuo je Savinim stopama ka Savinom izvoru, na Savinom vrhu, kuda i mi idemo, jer drugog puta i nema. Kada je negde oko Savina dana naišao Savinom stranom, napali su ga psi, kao što i sad napadaju svakoga ko se uputi Savinim tragovima. Putnik je najpre sastavio tri prsta, kako je odredio da se i mi krstimo, plašeći ih znakom od koga su još više pobesali, a ni do danas nisu uzmaknuli. Onda se sagnuo da dohvati kamen, ali kamen je beše zamrznuto, svezano za zemlju studenim sinđirima, jer beše jaka zima, kao i ove godine, kao uvek oko Savina dana. Već su raznosili Savina stopala, Savin kuk i Savin lakat po prodolima i jarugama zemlje zbog koje je podeljen svet. Kad je Sveti otpasao mač usta, jedino oružje koje je nosio, a koje je i nam ostavio, govoreći ove reči: neka je prokleta zemlja u kojoj su paščad puštena, a kamen je svezano. I na kraju, moja autobiografija. Imao sam babu, nisam imao dedu. Imao sam majku, nisam imao oca. Imao sam ćerke, nisam imao sina. Imao sam ženu, nisam imao muža.